ima onih scena, sad ćemo da imamo taj video, kad se ono dešavaju kao na setu, znaš ono, kao ti bloopers i to, znaš kao neko nešto ne može izgovoriti, budu te scene, šta je ono što mi je ostalo da niste mogli, kao, ne znam, nešto da izgovoriš, rekreativac, ili ono, ne možeš da budeš ozbiljan do kraja, pa moraš da se nasmeš. Pa ja, meni se desilo možda prvi put da sam se toliko smejao jednoj situaciji koja je u stvari bila, kako kažem, u sceni. Znači, nije to bila situacija koja je nastala van kadra, nego gde Baća ode, vidjet ćete u jednoj epizodi, kao ode na neku, kako se to zove, performans, neki odvede ga devojka na performans umetnički, gde on ne može ušte da shvati šta se tu dešava. To je onako malo, to je performans kao ono, recimo u Velikoj lepoti od Sorrentina, kad se ona devojka namešta, gola, sva, ofarba se u farbu i zaleti se glavom u zid. I padne i kao ide aplauz, sad to je neki, evo, otprilike ta vrsta performansa, sad neću da ispričam kakav je, da bi publika uživala kad gleda prvi put. I ja sam tu toliko se na kraju zacenio, zato što mi je bilo smešno šta oni rade, a i šta ja gledam, ono, razumeš. I nisam, nekoliko puta smo to posle vraćali i tako. Nije smešno izbacio. Ne, izbacio je, okej. Tamara, jel ti si imala neke situacije? Sad ćemo da pogledamo blooperse zajedno, pa... Ili da pogledamo pa da prokomentarišemo. Ajde, reže da vidimo te blooperse. Koga snimaš ti, brate? Ne, obe sigurno snimimo. Evo on kaže Baću. Ne, Biković. Brate, ja sam Biković, on je Baću. Da, ministar. Mršta. Конечно, быть няньке – это похотливым. Somebody say it for me. Rakia, thanks, guys. Rakia. Стражу афере, Юрий. Извини, текст. Нянькой, который. Где си, брат, до сада я? Что ударили? Да ты не испрангиям, я вот тензия. Чиме, брат? Книгу. А что, си прекинул, отлично. Dobro, uvek sad ovo najzabavnije kad se gleda. Tamara, kako sad ovo izgleda? Pa meni izgleda divno zato što mene nema. Vidio će se najveće profesionalac. Ne pogrešiva. To znači da se mene nije izgledalo. Ko najviše ojadi catering? Pa, brate, ja. Ti, ipak. Mislim, u stvari, da, ja, u stvari, da. Od ljudi koje sam ja sretao na snimanju, ja. Pa, da, mislim, da zapravim da to je, da, i seckano to pa pojavi. Pa ne, ja od početka, počinjamo, snimamo u septembru, ja imam, recimo, 89 kila, u januaru imam 95. Brate. Tako da... Što imamo sjajne sponzore. Naši sponzori su nas opskrbili svim i svačim, tako da...